Da li želiš da letiš avionom, a plašiš se da ne dođe do nekog incidenta? Onda će ti sigurno značiti da čuješ kojih je to 5 aviokompanija proglašeno za najbezbednije na svetu. Da bi se odredilo koje su to aviokompanije najbezbednije, koriste se parametri kao što su ukupan broj incidenata, potom trening i obuka pilota i osoblja, kao i starost flote, to jest koliko su stari njihovi avioni. Prema listi za 2022. godinu, na 5. mestu nalazi se aviokompanija TAP Portugal, koja leti na preko 40 destinacija u Evropi. Na mestu broj 4 nalazi se jedna od vodećih azijskih aviokompanija, Singapore Airlines. Na mestu broj 3 i na mestu broj 2 su dva giganta avioindustrije sa Bliskog istoka, a to su Qatar Airways i Etihad Airways. I na mestu broj 1 nalazi se Air New Zealand, za koji kažu da zaista imaju besprekorne bezbednosne i sigurnosne procedure. A neke od low cost aviokompanije koje su takođe proglašene za najbezbednije u svojoj kategoriji su Allegiant Air, Wizz Air, EasyJet, Frontier Airlines, Ryanair i JetBlue. Da li ste vi leteli nekom od ovih aviokompanija? Kako je vaše iskustvo bilo? Pišite mi u komentarima i zapratite me.